Vi pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Evo, pre nekoliko minuta imali smo gosta u studiju, proizvodi čovjek zdravu hranu na sajmu etnohrane, dobio je dakle prvu nagradu, a prvi put je izlagao, što su sasvim dovoljne reference. Međutim, uz jedan ljut paradajz ide lepo jedan fini, recimo, tvrdi sir koga voli, recimo, sir iz paprika i naravno slanina, sve to za hedoniste, iskreno, možda neopravdano, ali u tu grupu ubrajam i sebe, ali i mog sagovornika, doktora Božidara Milića. Međutim, evo, bombardovali smo, dobro jutro, Božidare. Dobro jutro. Evo, bombardovali smo po novinama, po medijima, kako više slanina ništa, kako pršuta ništa, i meni je smešno, naravno, i da je to sve zapravo nešto što je strahovit atak na zdravlje ljudsko, da evo sad su malo je zahladnilo pa sad kreću svinjokolji. Šta da radimo, Boško? Hoćemo da ostanemo samo na sokovima ili da... Naravno, treba raznovrsnu ishranu. Ja ne bavim se ja dijetetikom i tako dalje. Da bih ja sad pričao o tome, ali ajde, nešto o metabolizmu znamo svi. Naravno, ishrana treba bude raznovrsna i prilagođena svakoj osobi prema njegovim metaboličkim potrebama i prema njegovim zdravstvenim i starosnim i drugim karakteristikama. Tako da je to jedna složena priča ako ćemo pričati o toj ishrani. Što se tiče ovoga, ono što mi u veterinarskim krugovima pričamo, stručnim veterinarskim krugovima vezanim za takve neke senzacionalne vesti koje se pojavljuju u medijima, mi to povezamo, evo sad priču u vezi suvomesnatih proizvoda i neki drugi proizvode od mesa i proizvodi animalnog porekla sa onim pričama vezanim za lude krave ili za, na primjer, ptiči grip koji se na kraju pokazao kao mačji kašalj. Pošteno rečeno, iza svega toga se kriju obično velike političke i ekonomske priče nekih određenih korporacija, centara moći i tako dalje. Tako da je to nama poznato. Nije tu ništa specijalno. Dakle, ovo plasirano, kako je plasirano, ja sam pokušao, pripremajući se možda za ovu emisiju, da dođem do ti nekih podataka, da vidim šta je to kancerogeno, kako su ta, koje je ta istraživanja izvršio, da li možda se dođe do tih rezultata istraživanja, da li je to na televiziji, bilo kojoj ili u nekim drugim medijima, plasirana ta istraživanja, ko predstavlja tu međunarodnu zdravstvenu organizaciju, jer to je ipak političko telo i tako dalje. Kako može to univerzalno da se deklariše čitava jedna grupa proizvoda? A opet, s druge strane, ono što smo svi učili od osnovne škole iz biologije ili iz evoluciju, ako pominjemo, pa onog momenta je čovjek sišao sa drveta kada je počeo da konzumira meso. To meso od onog momenta kada je počeo da loži u vatru, tog momenta je počeo da prerađuje meso. I praktično ova civilizacija i sve ovo što je stvoreno ovom civilizacijom je stvoreno na proteinima animalnog porekla. Jer, opet da pominjem, u tim proteinima animalnog porekla nalazi se esencijalne aminokiseline. Esencijalne znači aminokiseline koje je nemoguće na drugi način dobiti nego iz proizvoda animalnog porekla. S druge strane, čini mi se, naravno, slušajući sve to, da se ta neka fama oko ishrane podiže na religiozni nivo i da tu u suštini se vrši neka substitucija, ko zna čega, i neka zamena teza, već ne znam ni ja čemu to služi, ali ajde da idemo i nekom elementarnom logikom. Ako cela planeta bude usmerena u tome da se hrani nekim zrneljem, bobicama, ako bi to uopšte bilo moguće, gde će to da nađu? I gde su te zdravo, gde je to zdravo zrnevlje, bobice i ne znam nija šta, ti morski plodovi i tako dalje, kad znamo da je planeta u takvoj situaciji kako jeste. Opet i tih istih svetskih centara, arbitara, znanja i saznanja na planetarnom nivou, znamo da je planeta cela zagađena. Pa gde su te oaze, gde mogu te zrnevlje klice i šta ja znam, gde su toliko zdrave? Da se kljucaju. Jeste. I ajde, u krajnjem slučaju da to i postoji. Znači, ovih 5-6 milijardi treba skupljati to zrnevlje za tih par stotina hiljada koji bi mogli sebi da priušte takvu neku vrstu, ne znam, nija neke nebeske mane ili božanske neke hrane, jel? Nektar i ambroziju u tom zrnevlju i šta ja znam. A ovi bi se hranili, jel, ovim nezdravim proizvodima poput slanine, suvog mesa, pršute i tako dalje. To je jedan moment. Drugi moment,
Ajde opet da se podsjetimo nečega što smo učili iz biologije. Hrana predstavlja i jedan psihološki i socijalni moment. Znači, u onome u čemu uživaš, ne mislim, vraćamo se na drugu priču, u čemu uživaš, to stvara neki pozitivan metabolički proces, počev od mozga pa do drugih organa. Znači, endorfini, serotonin i tako dalje, da ne pominjem tu biohemijsku osnovu, tu prijatnost koju čovek ima, sa tom prijatnošću verovatno može da se suoči sa nekim životnim nedaćama. Ja sad idem u neku filozofiju, nema smisla, ali to je nešto što svi znamo. Hajde, socijalni moment. Zamislite jedno božićno, porodično okupljanje, koliko to znači. Ili uskršnje. E sad, da li je moguće na takvom jednom okupljanju ili na takvom jednoj slavskoj trpezi, koja je, da kažem, svetinja za srpsku, za našu naciju, zamislite tu sad da se plasira neka priča i da se tu konzumira nešto što nije baš primereno, da kažem, niti može na neki način da razvije tu svu, da kažem, pozitivnu emociju koja je potrebna u celom tom druženju. Ili vi da zovete neko na poslovni ručak i da mu ponudite klice od kukuruza sa ne znam ja čime, brokolijama, na ničemu. Nisam protiv brokolija, nisam protiv, šta ja znam, sad nabrajam te sve, naprotiv, ja to jedem i volim, ali zašto bih sad bio protiv dobre kobasice, pogotovo, evo ja, juče sam baš posmatrao u selu, pošto pregledamo meso, to je sad druga tema, jel? Na Trihinelu, gledao sam kako se proizvodi kod nas u poselima kobasica. Pa kakvi polifosfati, kakvi nitrati, kakve gluposti. Sad možemo pričati o drugom nekom problemu. Koliko određeni ugljovodonici u dimu od drveta mogu da budu štetni, kancerogeni i tako dalje. To je relativno. Ko je istraživao? Kako je istraživao? Gde su ti rezultati? S druge strane, ako ćemo baš da gledamo te medije, vi imate u medijima koliko za, toliko imate protiv. Evo, pre neki dan sam baš čitao u medijima da pričaju da, na primjer, duvanski dim nije toliko štetan koliko se to priča. I to vrlo ozbiljan, veliki članak, navode se čak i autori istraživanja i tako dalje, naravno, i to nije provereno. Zašto sad crveno meso? Šta to ima u crvenom mesu? Kako je to belo meso koje u suštini se razlikuje samo u jednom proteinskom lancu od tog crvenog mesa? Kako je to sad razlika između ta dva mesa? Kad čovjek se zaista zabrine, a mora da se zabrine kad pročita, računa da čita neke ozbiljne novine, da čita neke ozbiljne tekstove, ljudi koji su potpisom garantovali da to ipak ispod takvih tekstova opet nešto znači i ima zaista istinu tome i vi pogledate i onda krene razmišljanje, pa gde mi živimo, šta to jedemo, koliko se to trujemo, šta nas čeka za godinu, dve dana, gde ćemo se nalaziti, na kom odeljenju neke bolnice, da li će uopšte biti dovoljno mesta za sve, s obzirom da svi konzumiramo to meso. Pa, pre svega, ajde da se vratimo. Ili bar neko većino. Da, ali ajde da se vratimo na neke činjenice po meni. Mislim, ono što svi znamo, što je verovatno najteže svima nama da uskladimo se u skladu sa tim, a to je da budemo umereni. Znači, biti umeren. To je valjda najteže. Pa, mislim, jesti onoliko koliko ti treba. Je li tako? Tu je negde suština. Svako može da se pogleda ujutru pred ogledalom i da vidi da li taj dan treba da jede više nego što mu je potrebno. E sad, koliko je to neko pojao kobasice u životu, ne znam nija kakve i koje i kako pripremljene, pa je garantovano zbog toga dobio neku malignu bolest. Ili iz nekih milion razloga. Mi ne znamo etiologiju malignih bolesti, koliko se meni čini. Ima milion nekih teorija u vezi toga. Ima mnogo tu nekih razloga zbog čega se one pojavljuju i tako dalje. To je jedan moment. Drugi moment, vrlo interesantno da u ovoj celoj priči, ja nisam video, možda ste vi primetili, ja ne znam, da ni jednog momenta nisu pozvali, na primer, Institut za higijenu i tehnologiju mesa Veterinarskog fakulteta, da ti ljudi koji su eksperti, da kažem, za preradu mesa i tako dalje, i za sve ono što predstavlja tehnologiju prerade mesa, da ispričaju i oni šta znaju o svemu tome. Ja ih nisam video na televiziji. Zar je moguće da te činjenice naučila saznanja
su to ljudi akademski građani, znači profesori univerziteta u Beogradu, znači i oni raspolažu sa nekim saznanjima i činjenicama i tako. I nekim rezultatima ispitivanja. Sada, da malo i razdvojimo tu neku priču koja se uslovno rečeno zove industrijski suvomesni proizvod, u kome zaista ima puno nitrita i evo čitamo one, sve one oznake, ne znam sada, dakle, ne znam ih na pamet, koji zaista već je istraženo, dakle, utiču puno na ljudsko zdravlje, štetni su po ljudsko zdravlje, dakle, to da razdvojimo na jednu stranu, da razdvojimo, naravno, pričamo o tome da uđete u neke velike, rećemo nikog da, da kako bih rekao, da mu dajemo nikom antireklamu, ali kad vi uđete u neke velike sisteme, da vi pogledate da jedna, to je valjda čoveku jasno, ako jedna, ne znam, salama košta 180-200 dinara, pa a koliko je kilogram mesa, valjda je jasno da u toj salami nema ni m od mesa, tako već je. Ima svega drugog, samo ne tako ovog što bi trebao da bude glavni tako sastojak. Tako je. Pa, tačno je to. Mislim, naravno, gura se soja mesto, ali to sad pričamo o soji, divna biljka koja, za koju preporučuju ti... I da ne pričamo sad o GMO, onda otvaramo neke druge priče. Naravno, onda idemo u drugom pravcu, znači te biljke su vrlo problematične, jel? I onda pričamo o tim aditivima što se falsifikuju ukus i miris i tako dalje, i toj ceni koja naravno govori mnogo o kvalitetu proizvoda, ali opet kad vi pogledate gde se to proizvodi, te industrije čuvene, one su sve u HACCP standardu. A HACCP standard, da se podsjetimo, to je kodeks alimentariju, Svetska zdravstvena organizacija propisala, to je počelo s Nemačkih država kada su od njihovih astronomskih, odnosno od astronauta i od počela ta, da kažem, praćenje kontrole higijenske ispravnosti hrane. Znači, to je od 60 i neke godine počeo da se primenjuje taj HACCP standard, da bi se razvio u ove standarde druge i tako dalje. I svi su oni dobili te standarde. E sad možemo da pričamo o kontroli njihovih proizvoda, kako ona ide. Znači, opet moramo mi sami sebe da kontrolišemo u tom smislu, ako ja vidim neku tamo slaninu koja znam da je njena vrednost, lupam, 1500 dinara, ona košta 470 dinara, jel? Ili 500, ja moram se zamisliti nad njenim kvalitetom. Ja moram zamisliti da je ona sirova, to zovu, jel, ovu hamburšku slaninu, već kako. Dalje ona sirava, šta je, koliko je polifosfata, sorbata i tako dalje. Da bi održalo vlažnost, da bi održalo vlagu, šta je došlo do bubrenja, šta je tu sve stavljeno i naravno veštački miris na dim. To bi moglo da bude štetno i naravno da je štetno i to ne bi preporučio nikome. Ja to ne jedem. Ali ono što je zanatski proizvod, zna se šta je tako. Tako je. Ono što se, naš tradicionalni srpski proizvod i ovo što se svaki dan dešava na našem selu u ovo doba godine, jel tako, to je nešto što bih ja rekao, to je ekološki festival ishrane. To je način da mi se podsjetimo kako se zdravo čovek može da hrani. Jer ovo što se dešava na selu je baš pravi primer, samo naravno to je teško zadovoljiti potrebe velikih nacija i naše nacije naravno na taj način, jer je to komplikovano, traži mnogo truda, rada i tako dalje, ali to je za mene primer zdrave hrane. Onaj seljak, dakle, čovek koji gaji svinje, on zna čime ih je hranio, hranio ih je za sebe, kako da preradi to meso, pa valjda ništa nije jednostavnije, mislim jednostavnije u smislu da nema nikakve specijalne tehnologije da se meso usoli, da stoji 21 dan tako u tom pacu, da se podigne i da se prosuši, tako se ono što je sveže zapravo čuva preko zime da bude, da ljudi imaju hranu. I to je zaista ostalo od hiljada godina, da ne pričam i dan danas. A da ne pričam onom o paštetama, znate i sam zašto se pašteta zove tako. Pašteta da se baci. Baš tako. E sada, činim da smo apsolvirali ovu priču, ali da zaključimo. Dakle, da se ljudi ne plaše, da ne strahuju, da ne stavljaju, da ne razmišljaju mnogo kako će urušiti, ne znam, koliko drastično svoje zdravlje ako koriste upravo ove zanatske proizvode koje ste vi pokazali, koji zapravo izlaze od naših domaćina i od takozvanih zanatskih radnji, dakle to su zanatske proizvode, ne pričam sad o velikim sistemima. Možda bi to bilo neko upustvo ili pravac gde bi ljudi trebalo to da kupuju i odakle da nabavljaju. Nezgodno je iz ove pozicije da sad reklamiram. Nikoga da ne reklamiram, ali prosto zdrav razum tako govori. Tako je, zdrav razum apsolutno govori da se razmišlja u tom pravcu. Na osnovu mog nekog
iskustva, jel, stručnog iskustva, te male zanatske radnje su i po mome nekom mišljenju, naravno, zadržavane za sebe i više kontrolisane nego ti veliki sistemi, industrijski sistemi za preradu mesa i ostali proizvoda animalnih. Jednostavno razloga što znate sami, veliki sistemi, velika moć, veliki broj zaposlenih, ne smete tu... Mnogo da čačkate, što se kaže. Ne sme mnogo da se čačka, što ne znači naravno da ne možete kupovati meso i tako dalje u tom. Ali opet se vraćamo na osnovu cele priče. Koliko toga mi jedemo? Mene zanima rezultati. Da li je to dovoljno da čovjek pojede, lupam, za mjesec dana jednu čajnu kobasicu kupljenu u nekom velikom sistemu za preradu mesa, da bi već mogao da očekuje maligne promjene na debelom crevu. Kako to? Šta? Gde smo sada? Ko to od nas? Ajde, i vi ste gurman i ja sam. Kad se to mi prežderavamo sa suvim mesom i slaninom i šta ja znam. Glupost. Da. Koliko mi toga jedemo? Zaista ne u takvim količinama da bi morali da stavimo prst na čelo, je tako. Drugo, i govori se i o tom nekom finansijskom momentu, znamo, to nisu ni malo jeftini proizvodi i oni onako se baš, što se kaže, na kašičicu koriste. E sada, vi ste, doktore Miliću, svaki dan na terenu, u selu, pokrivate one krajeve, dakle, oko stava, Suvodanje, pa da ne pričamo taj priplaninski i planinski deo, rekao ste već da i sami, da evo ljudi sada uveliko malo je zahladnilo, pa sad se krene u te svinjokolje. Koliko obraćaju pažnju na to da se meso pre nego što se krene u njegovu konzumaciju, u njegovu korišćenje, koliko se radi, razmišlja o tome da mora prvo da se meso pregleda na trihinelosu? Nažalost, malo. Malo moram to da kažem. Sad tu postoje neke druge predrasude vezane za taj problem. Dalje tu zatajila naša edukacija veterinarska. Dakle, tu treba zapravo da se zabrinemo. Da, da, da. Oko naše edukacije i koliko smo mi uopšte njima to na sugestivan način i plastičan način i sa dovoljno činjenica i argumenata dokazali i pokazali kako je to jedna neophodna mera. Jer pazite, tu imaju određene, da kažem, predrasude, određeni izgovori zašto ne pregledaju meso. Po sistemu, moja svinja je hodala u voću. Moje svinje se zdravo hrane. Kako se svoje svinje zdravo hrane, to je sad neodređen odgovor. Ja pitam, pa dobro, je li ima kod tebe u štali pacova, miševa? Ima. Kako nema? Ima li drugih životinja? Ima. Pa čekaj, mislim. A rekao, onda mu ja kažem, pa znaš li ti da od 100 svinja koje su hranjene na isti način, koje žive pod istim uslovima, jedna može da bude zaražena. A to je lupam 50-60 kilograma prerađenog mesa koje može da otruje 1000 ljudi. I to doživotno da ih otruje, to je takva problem, možemo pričati o tome šta predstavlja, kakav zdravstveni problem predstavlja trihinela spiralis, ali tu bi trebalo da se pojavi i naravno doktor, lekari koji se bave humanom medicinom, a ne može ni na koji drugi način da se prepozna. Znači, ta svinja ne pokazuje nikakve kliničke simptome bolesti, ne pokazuje nikakve zdravstvene probleme, ne pokazuje nikakvo zaostajanje u rastu i tako dalje. Niti vi možete da primetite bilo kakve promene na mesu golim okom, jel? Niti organoleptičke, odnosno ukus, miris, konzistencija i tako dalje. Tako da ne postoji ni jedan način nego da se stavi pod trihineloskop ili pod mikroskop. I taj pregled košta 400 dinara. Sad, ako za 400 dinara treba da rizikujete život svoj, vlastiti, ajde svoj, da vidimo, to je lična odluka, ali svoje dece, svojih ukućana, rođaka, prijatelja, svi koji, zamislite samo jednu svinjsku daću, koliko tu dođe ljudi, svinjska daća po navodnicima, to je običaj da se pravi večera posle svinjokolja, jel, da objasnimo gledalcima, i da ne pričam sad o svadbama, slavama i drugim proslavama, tako dalje, gde mogu... A bilo je slučajeva, dobro se sećam. Kako? Bilo je slučajeva kada se čitava jedna gosti na jednoj svadbi, da se svi redom potrovali. I drugi moment koji oni vrlo često ističu, kaže, pa toga kod nas nije još ili nije bilo. Pa rekao, vi čekate da se to pojavi, pa onda ćete svi da
pregledati. To po sistemu čekaj da neko umre, a da to nisam ja, pa ću ja onda to da pregledam. Malo su nerazumljivi ti razlozi, malo su i oni izgubili poverenje, ne samo u veterinarsku službu, izgubili su oni poverenje u sve i svašta. Tako da u svemu oni gledaju, znate kako, vrlo često nas veterinare kažu, vi kad nemate para, vi krenete po selu da špricate kokoške ili svinje, da, da, da. Ili krave, ili sad pregledaš meso, ili vakcinišeš pse. Pazite, vakcinacija psa, pasa, to je jedan od najvećih problema, a jedan od najbitnijih sistema zaštite ljudskog zdravlja od bolesti koja je potpuno neizlečiva. Vi morate da se pretačete svake godine. Ja ovu priču o trihineli samo ja pričam skoro svake godine. Možete misliti koliko veterinara u Srbiji priča o tome. Ili dobro, jeste, s obzirom da dakle, nema baš mnogo ljudi, nisu izraz zainteresovani, ovo je zaista poziv svima da za tih 400 dinara zaista odnesu meso na kontrolu kako bi mirno mogli da konzumiraju, dakle da ga konzumiraju, dakle da mirno spavaju. Je li bilo skoro ono baš što se tiče vaše evidencije slučajeva da je neko zaražen trihinelom? Što se tiče naše evidencije, ne, da je zaražen, to ne, mi to ne pratimo, nego što se tiče naše evidencije, da je mesto, da li smo uzorcima našli, hvala Bogu nismo ove godine našli, prošle godine ja lično nisam imao, hvala Bogu, ali je bilo kod nekih kolega da su našli par uzoraka sumnjivih i to meso je poništeno, odmah uništeno i tako dalje, tako da je sprečena pojava. E sad, naravno moram da skrenem pažnju da nisu to samo svinje u pitanju, moram da skrenem pažnju lovcima. Da, to je divljač. Znači, na divljač i tako dalje. Moraju da budu svesti da i srneća divljač, da se njihovo meso kontroliše od relativno skoro. Da ne pričamo o divljoj svinji, ne pričamo o jazavcu, čije se također meso koristi za ishranu, ili medvedu i tako dalje. To su životinje koje je obavezno. Konjima, na primjer, konjsko meso koriste kobasice, su vrlo ozbiljni kandidati za zarazu od trihinele. Znači, to obavezno mora da se pregleda. Tu postoje dve metode. Tu ima taj metoda kompresije, metoda digestije. Obe su jako sigurne. Digestija je najsigurnija, jel? Ali je malo duža procedura. Nažalost, drugih metoda ne postoji. Nešto se eksperimentalno pokušava sa nekim ELISA testom da se životinje pregledaju pre klanja. Nešto se pokušava sa nekim eksperimentima s biopsijom. To je preskupo, to je još u fazi eksperimenata. Daleko smo mi od toga. Drugi savjet koji bi bio meni kao veterinaru, ako hoćemo, bez obzira što moramo pregledati meso u svakom slučaju, moramo voditi računa u kakvim uslovima držimo svinje. Zoohigijenski uslovi, to je veoma bitno. Kakva je ishrana ti svinja, znači svaki deficit u ishrani svinja, proteina ili ovog drugog dela obroka, u smislu celuloze, izbalansiranost obroka i tako dalje, može da, pored ostalog, kod nje stvori i jedan afinitet da bi ona, pošto je to svašto jede, je li tako? Znači svašto jede u stanju da konzumire leštine i tako dalje, da bi možda mogla i da ako je izbalansirana ta ishrana, da preskoči glodara ukoliko bi došla do njega, da ga ne pojede. Dobro, to je sad već u drugom štapu i to ne može da se razgova. Hoću da iskoristim vaše prisustvo u jutarnjem programu televizije Valjo Plus. Moram da vas pitam i ono čemu smo već razgovarali pre nekih mjesec dana. Bili smo zajedno na području stava i ona jedna tužna slika kada su divlji psi poklali, ranili jedno 4-5, koliko beš, 8-9 ovaca, tako. To ostatak stada je potpuno propašćeno stresa, svi su bili sjagnjeni i veliki je to, veliki udarac za jedno domaćinstvo koje se bavi poljoprivrednom proizvodnjom ovčarstvom. Kakva je sada slika u selu? Pa nije bolja. Nije bolja slika u selu. To je bio početak, da kažem, te epidemije. Znači ima još više toga, svaki čas vas zovu. Kad ste vi to snimili, posle toga je bilo još više tih slučajeva. I to je užasno veliki problem i plašim se da će zimus taj problem biti. Da eskalira, tako. Možda će biti manji iz jednostavnog razloga što pašnjaci više neće moći da se koriste, pa će ovce biti više zatvorene. Ali ja sam bio svedok i vidjeli smo te pse. To nisu uopšte neki psi koji su sad, neko misli da je to nešto krvoločno. To su najobičniji domaći psi različite veličine. Ali oni su, kad se organizuju čopor, oni funkcionišu savršeno.
Oni neverovatno kako, na koji način funkcionišu, čekaju, prate iz nekog šumarka ili neke obale, kako kažu to naši seljaci, šipraga, jel? I onda vide, ako se udalji čovjek levo-desno, oni krenu da napadaju ovce. Oni pre svega njih poplaše. E sad, pošto su to ovce, sad su one visoko sjagnjene. Znači, u januaru su već sve te ovce jagnje, visoko sjagnjene, ugojene u dobroj kondiciji. One, kako bih rekao, one i najmanje imaju kondicije da se pobegnu. Onda ih oni besomučno jure, one bezglavo beže, udaraju u ograde, lome se, kidaju se, preopterećuju kardiovaskularni sistem i tako dalje, digestivni sistem. Praktično, more tih uginuća je posljedica jednog stresa organizma, onda kuče samo pritrči dalje, pridavi ili ne pridavi, ili je počne živu da jede, da videli ste da je užasne slike, da. Znači, počinju da jedu živu od butova i tako dalje. Nekad jedu, nekad ne jedu, nekad se igraju, samo negde počupana vuna, uglavnom ih nađete polomljene, pokidane po plotovima, odnosno po žici, bodljikavo i tako dalje, i sve su sjagnjene. Hvala Bogu da imamo tako dobre ovce, jer to su ovčarski predali. Sve to što je sjagnjeno, dakle, to je upravo pašnjeno. Predali jedno ili dva, gotovo. Koliko ovaca od tih ovaca koje su napadnute pobaci umeđu vremenu, to je druga vrsta štete. Pa sad zamislite stada koja su pod subvencijom, gde su ljudi platili da budu subvencionirani i tako dalje, koji primaju neke prihode, znači bazirali su svoje prihode na ovčarstvu i sad su izgubili jednu ovcu koja samo od subvencije ima u njenom životu sigurno, ne znam nija koliko, ali ne mogu sad tačno izračunati, 20.000 samo po tom osnovu prihoda, a gde su njena jagnjad, koje svako vredi po 150 eura, jel? Kad počne se računati, to je ogromna šteta. Pa ne, ali ja govorim o toj šteti, ali to je ta uslovnično sekundarna šteta, jest, koja nastaje... Primarno, suštinski, ti ljudi su zaplašeni, prvo unazađeni, da li kako da se bave ovčarstvo. Kako rešite taj problem? Uništavanje pasa lutalica koji su dali? Nema drugog načina. Pa postoji jedan pravilnik, postoji jedan zakon koji još uvek važeći, koliko meni poznato u ovoj zemlji, to znaju svi, odnosno ljudi koji se bave time, taj zakon samo primenjivati onako kako treba. To je jedan moment. Drugi moment jeste prilikom vakcinacije pasa protiv bestinila biti dovoljno, da kažem, uporan, insistirate od vlasnika ili da vakcinišu pse ili da ih smeste u azil ili na neki drugi način. Da društvo zaštite životinja, ono rešava problem od prvorazrednog komunalnog značaja, jel, koje košta u lokalnu samoupravu jako mnogo, to nije u redu, to je nemoguće. To neće nikad rešiti problem. Ovaj problem, sigurno, to je u predelu stava, možete misliti, to nije samo tu, sigurno. Znam, naravno, bio sam i na Medvedniku, znam šta se gore dešalo na desetine mesta, samo u našem najbližem okruženju i tako. Da. Dobro, doktore Miliću, ja nas nadam, lepo smo se ispričali, načeli smo neke tri teme i mislim da smo ih apsolvirali, dakle, uspeli smo da nađemo odgovore na to. Dakle, ono što stoji, hvala vam puno učešću u razgovoru jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Nemojte se mnogo sekirati kada konzumirate svoje mesne proizvode, pogotovo zanatske. Vi koji se spremate da koljete svinje, odnesite meso na pregled, ne košta puno, a mnogo znači. A ovaj problem koji se zove uništavanje pasa lutalica koje uništavaju čoporima stada u našim selima, okolnim priplaninskim selima je nešto širi i on se rešava, ali daće i kada biti rešen, ostaje da se vidi.